Stigle novosti s poljom sveta. U radio emisiji Sprdnji ovog petka pristigla su pisma porodice za drugara. Jedno od njih bilo je pismo upućeno Jeleni Bešić, koje joj je navodno napisala mama. Draga naša lepotice, damice, nema ljubavi dana, sata, minuta, a da te mama ne vidi sa dve cigare u ustima. Ako možeš stavi tri, to je top za reality. Mama mora da ti kaže da ti zamera samo to što se ne družiš više sa ljudima. Nisi se družila samo još sa Davidom. Poslali smo ti rolere da se malo ubrzaš. Ovi su baš dobri brzi. Naručili smo preko neta oko 300 sikter majica u skoro svim bojama, najviše u ljubičastoj. Celo Smederevo ih nosi. Mnogo ste bili slatki, crnom crnati. Mislili smo da je to to, kupili smo i stanu na Kotežu, 70 kvadrata i terasa oko 30. Nemoj da se nerviraš, pomirit ćete se. Nije nama ljubavi do BMW-a, stvarno si kao rođena za kelnernicu. Imaš veliku podršku da znaš, Erko baš glasa da znaš. Ej bre, nikako da ti kažem, bio Erko kod nas u Smederevu, došao helikopterom, pisalo između ostalog u pismu Jelenine mame. Luna Đegani gutala pneda dok je slušala šaljivo pismo koje je poslala Jelenina mama.